Radnicima konfekcije i kopaonika koji su juče blokirali magistralni put Niš-Priština, jutro su se u znak podrške pridružili zaposleni u Kuršumlijskom domu zdravlja, preduzeću Planinka, Crvenom krstu, Dečijem vrtiću, Srbija šumama. Pridružili su im se i zaposleni u lokalnoj samoupravi, taksisti i zaposleni u skoro svim privatnim preduzećima iz ovog grada. Privatne pekare i preduzeća dopremile su hranu, preduzeće Srbija šume drva za ogrev, a Crveni krst šatore i zimsku garderobu. Radnici Šiko Planika i Modne konfekcije 7. juli ne samo da imaju podršku ostalih građana, već imaju podršku i privatnih preduzetnika i ostalih preduzeća kao i lokalne samouprave. Što se tiče ljudstva, znači radnika ostalih preduzeća koje sam juče priključio da nam pomognu, od toga učestvuje Planinka, Dom zdravlja, Obdanište, Sunce i lokalna samouprava. Za nama je ceo grad. I za nas je stao komplet grad Kuršumlija koji broji negde oko 20.000 stanovnika. I mi ovaj protest neće da prekidamo do daljega, znači da se naši zahtjevi ne ispune. Predstavnici radnika kažu da su veoma razočarani sinoćnjem saopštenjem Ministarstva ekonomije, u kojem se navodi da im nikada nisu davali bilo kakva obećanja i da ulažu napor za prevazilaženje situacije. Ovo saopštenje je, kako ističu, izazvalo revolt radnika koji blokiraju ovaj put, ali i zaposlenih u raznim preduzećima u Kuršumliji. To je čista izmišljotina i čista laža njihove strane. Oni su nama obećali da preuzmu sve obaveze Kopaonika prema državi i da se zakaže sastanak sa poveriocima u Beogradu. Ja sam predložio da taj sastanak sa poveriocima bude u Kuršumliju. I obećali su da će sve ostale obaveze da preuzmu i da reše problem Kopaonika. Odbor za privatizaciju isto to rekao i zaključio je da Kopaonik ne sme da propadne, da Kopaoniku se mora pomogne i da Kopaonik neće da ide u stečaj, nego da se pomogne da proizvodnju živi. To je istina. Sve ostalo je laž, što je Ministarstvo za ekonomiju saopštilo. Broj radnika na magistralnom putu preko dana se stalno povećava, dok će preko noći ostajati nekoliko stotina najizdržljivijih. Mi smo junaci isto kao muškarci, možda smo i jači. Oni su nama podrška i mi njima. Izdržat ćemo do kraja. I neću da napustimo odavde svi dokle se ne reši ovo. Kad se reši, ja ću da im kući posle. E, to, ništa više. Kad smo mogli 7 godina da trpimo i da idemo i da molimo sve redom, moći ćemo da izdržimo i 15 i 20 i mesec dana. Na magistralnom putu Niš-Priština umeđu vremenu su formirane kilometarske kolone kamiona i šlepera. Blokadu radnika obezbeđuju pripadnici policije, a incidenata do sada nije bilo.